Rezultati su nam pokazali, na primjer, da je 7% 16-godišnjaka probalo makar jednom u toku života kanabis. Ipak ono što na neki način da kažem je pozitivno u celoj priči je da je ipak najveći procenat njih probao samo jednom do dva puta. Što se tiče sedativa bez recepta lekara, i tu imamo pokazatelj da je 7% mladih takođe probalo ovo. I ono što zabrinjava je da je ovaj procenat nešto veći nego u odnosu na prosek u drugim evropskim zemljama. I što se tiče korišćenja sedativa bez lekarskog recepta, devojke u značajno većem procentu koriste ovu psihoaktivnu supstancu.